Daj mi žute. Žute, bravo. Jedan, da još. Žute. Gledaj samo žuto. Žuto. Dva. Žuto. Bravo. Tri. Žuto. Četiri. Vuki, koja je to boja? To je? Žuto. Ej, kaži, to je? Žuta, bravo, Vuki. Sve žuto. Žuto. Stani. Vuki, daj mi crveno. Gledaj, sa dva prsta, crveno. Brojimo. Jedan. Crveno. Ajde. Crveno. Dva. Ajde, brojimo, Vuki. Gledaj tu. Ajde. Crveno. Sa dva prsta. Tri. Bravo. Tri. Brojimo, Vuki. Tri. Vukašine. Četiri. Ajde, brojimo. Koja je to boja, Vuki? Koja je to boja? To je? Isto. Bravo, dušo. Sve isto. Bravo. Stani. Ajde da brojimo isto. Ajde, brojimo. Dva. Palo. Ajde još. Gledaj. Ajde prstićem. Tri. Vuki, prestani da se smeješ. Tri. Četiri. Koja je to boja? To je? Isto crveno. Sve crveno. Bravo, Vuki. Hoćemo da vratimo crveno. Ajde, stavi sve crveno ovde. Ajde, stavi gde je crveno. Stani. Vukašine. Ajde da se središ lepo. Uzmi crveno. Tako, isto. Stavi tu gde je isto. Tu može, bravo. Još. Gledaj. Mama, dođi brzo. Zovi je. Koga ćeš da zoveš? Sjedi, zovi. Ajde, zovi. Toto! Dođi brzo. Zovi ga. Kaži, gledaj Kaču, gledaj me. Gledaj me. Šta hoćeš, kaži. Hoćeš knjigu. Stani. Kaži lepo. Daj knjigu. Kaži, daj knjigu. Daj mi knjigu. Kaži lepo, daj mi knjigu. Neko ko zvoni, ko je to? Tata. Zovi ga. Tata, dođi. Dođi brzo. Dobro, ajde sedi lepo. Tata, dođi, zovi još mamu, zovi mamu, Janu, sve zovi, ajde. Mama, dođi. Da plače kad će ljuta. Tužna i ljuta. Ne glupiraj se, sedi lepo. Ajde ti. Vukašine, ajde kako si ti tužan. Kako je Vuki tužan? Šta radiš, Vuki? Vuki, šta radiš? Pali svetlo, pažnjama. Gledaj me, šta radiš, Vuki? Tuža, plače. Bravo, kako se smeješ, kako si srećan? Bravo. A kako je Kaća ljuta? Ljuta Kaća. Mazi Kaću, ajde mazi Kaću. Mazi.